Umetničko veče obojeno pozitivnim nabojima lepe, kreativne, lepršave i svevremenski ljubavne poezije, simbolično nazvano Imam vremena još samo da te volim, održano je 21. januara u restoranu Zora u Čikagu. Ovo je ujedno bila i čikaška promocija istoimene zbirke ljubavne poezije književnika i novinara Miodraga Jakšića iz Beograda. Meni je pre svega puno srce zato što smo se okupili moji stari prijatelji koje nisam mnoge video ni 10, možda i 20 godina, ali neki drugi ljudi koje sam upoznao i već ih mogu zvati prijateljima, koje sam upoznao tokom ovog boravka u Čikagu. Svi oni imaju svoje živote, poslove koje nisu vezani za umetnost i poeziju, ali su došli svi večeras i nadam se da su uživali. Ja sam uživao baš onako kako treba da se uživa kada poezija preuzme glavnu ulogu i kada nas oplemeni sve iznova. Jer poezija postoji upravo zato da bi nad nama se nadvila i pokazala nam neki put, male putiće, neke izlaze možda iz nekih problema u životu koje imamo. Poezija jeste esencija književnog rada, kraljica možda svih žanrova. Nešto što možda dodatno daje svima nama energiju i snagu da izdržimo možda i teške trenutke. Poezija se u stvari i rađa kada su trenuci teški. Mi smo danas krunisali, evo moj boravak ovde, poslednje veče moje u Čikagu, time da milion, uslovno rečeno, ali da mnogo mojih prijatelja dođe ovde i da, verujem, svi uživamo, ne samo u stihovima koje sam ja napisao. Oni odavno nisu moji, oni su vaši, oni su napisani da budu svačiji, da budu oni koji će nas zbližavati mnoge ljude koje ja ne znam. Otišle su sve knjige koje sam imao, nešto malo knjige koje sam imao ovde kod sina u Čikagu i time je značaj veći jer će neki ljudi, mladi i stari, uz te knjige možda se zaljubljivati, možda nešto pametno u životu uraditi. To je vrednost ove večeri. Stihove iz zbirke Imam još vremena da te volim okupljenim ljubiteljima poezije govorili su glumac Srpskog pozorišta Igor Obradović i autor, a duh bojemske skadarlije dočarao je uz muzičku pratnju na akustičnoj gitari Marko Stojanović. Dugogodišnji prijatelj autora, slikarka i profesorka Gordana Nenadović, čijih je nekoliko slika bilo predstavljeno ove večeri, bila je glavni inicijator u organizovanju ovako uspešnog okupljanja. Gospodina Miću Jakšić poznajem nekoliko godina, još u vreme kada je bio državni sekretar Ministarstva dijaspore i vera. Tada smo pravili zajedničke projekte, izložbe, pesničke večeri. Tako da sam puno srećna što sam ga posle 10 godina videla baš u Čikagu ovde i došla sam na ideju da napravimo jedno ovakvo zajedničko veče, da okupimo ljude sa dobrom energijom, ljude koji su puni ljubavi prema drugima, što smo videli večeras i svi doživeli, gde smo bili bukvalno kao jedna porodica. A ovo je zaista puno jako potrebno nama sada u ovo vreme, vreme velikih iskušenja, vreme neizvesnosti i previranja. Jer evo, svi ste mogli da osetite večeras kao da smo na drugoj planeti, kao da smo u drugom kosmosu. Pažnju i posebno mesto gde god se javno pojavi i učestvuje pridobije primadona Slađana Šarić koja svojim vanserijskim glasom i pevanjem obogati svako društveno zbivanje u srpskoj zajednici u Čikagu. Meni je veoma bilo drago da vidim ovakav odziv ljudi, jer poezija je povezana sa muzikom, muzika je povezana sa našim emocijama, sa našim suzama, sa našim smehom. Nadam se da će uspeti ljudi dobrog srca i velikog srca da organizuju više ovakve večeri i da ćemo svi uspeti da se veselimo uz bojemsko večer. Književnik i pesnik Miodrag Jakšić je svoju umetničku kolegijalnost i solidarnost podelio sa mladom pesnikinjom iz Čikaga, Bojanom Radovanović, koja je po prvi put čikaškoj publici javno predstavila svoju poeziju. Bogdan Jakšić iz udruženja Prelo čitao je stihove doktora Bogdana Zlatara posvećene zavičaju Plaškom. Mislim da je jako važno da se što više okupljamo oko umetnosti, da negujemo umetnost, da negujemo svoj jezik, da negujemo poeziju pre svega kao jednu od možda zapostavljenih vrsta književnosti, jer mislim da je poezija jedan od najboljih načina da iskažemo svoje osjećanja, sve ono što je u našoj duši i da
to podelimo sa drugima. Ovo je bilo jedno divno takvo veče i stvarno bih volela da se što više okupljamo oko umetnosti. Ovaj skup, kao i sve značajne događaje u srpskoj zajednici, svojim prisustvom uveličuje generalni konzul Republike Srbije u Čikagu Damjan Jović. Od viđenijih prisutnih na ovom skupu zapaženi su i donedavni predsjednik Srpske narodne odbrane Dragan Vujošević, reditelj Steve Svetozar Spremo i jedan od osnivača fondacije Insomnija 888 Aleksandar Vukalović. Na kraju ove više nego zanimljive poetske večeri najavljen je novi pozorišni komad Dupljaci, komedije u 4 čina koja verifikuje svojevrsnog viteza srpske emigracije Dragišu Kašikovića koji upravo živeo i stvarao ovde u Čikagu. Autor ovog komada, Miodrag Jakšić, najavio je premijerno izvođenje predstave za oktobar. Predstavu postavlja i izvodi Srpsko pozorište Čikago.